Čestitam vam na sjajnim rezultatima sada ovog proleća. El, možete da me podsjetite šta je to bilo najvažnije u ovom periodu prethodnih mjesec, dva? Hvala. I pa ja sam igrala, osvojila sam prvenstvo Vojvodine, ovo što je bilo sad u aprilu. To je do 14? Da, do 14. Igrala sam i u februaru, sam osvojila do 14 Vojvodinu. To je zimsko? Da. I sad sam igrala polufinale ETE do 14 u Subotici i igrala sam finale 16. prve kategorije i to sam morala da predam. Da, to je baš zbog ovog turnira u Subotici, jel tako? Da. Dobro, svaka čast. Klara, možeš ti da me podsjetiš? Pa ja sam na početku godine isto napravila veliki uspeh. Prvo sam osvojila 2 14-tice u roku od 3 nedelje u Nišu i u Pančevu. Onda igrala sam evropske turnire u Nikšiću i Ulcinju. U Ulcinju sam igrala četvrtfinale singla i u Nikšiću isto. A u Nikšiću smo napravile isto, napravila sam dobar uspeh sa mojom partnerkom Francuskinjom. Osvojile smo drugo mesto u dublu. Odlično. A sad vidim da sve više i sve uspešnije igrate evropske turnire. Kako vam se čini igranje evropskih turnira u poređenju s domaćim? Da li vam se dopada taj ritam i ta atmosfera? Pa, meni iskreno bilo jako lepo ovo u Subotici i bilo mi je drugačije što imali smo i sudije u stolici i to mi je bilo baš zanimljivo. Drugčije. Da. A mada je vreme bilo katastrofalno. Da, to da, baš su plivali teren. A tebi, Klara? Pa, ja sam se nekako navikla da igram evropske turnire i sad mi je, kad gledam neki meč ovde, vidim u stvari kolika je velika razlika između, recimo ovde 16-ice se podudara sa prvim kolom 14-ice ili drugim, neke jače znači, kategorije. Znači nivo je mnogo jač. Da. Sad, šta planirate u narednom periodu da igrate? Jel da li više međunarodne ili domaće? Pa međunarodne. Da, sad igramo iste turnire, Bitolu i Skoplje u Makedoniji, tu ćemo isto igrati i dubl. Jel vežbate malo dubl? Da, malo. A malo ćemo da snimamo. Da. Da, dobro. I sad treba isto i Čačak da igramo. I posle ide državno. Da. A državno je ove godine u Partizanu, tako? Do 14? Da, ja mislim jeste, da. Jeste, dobro. Ne morate baš tako da putujete. Da. Kada ovako morate na ovoj međunarodni. I sad još mi recite ovde kako je organizovano treniranje. Znam da Jelena ti treniraš i u Novom Sadu i ovde, da, i ovde pa, u Premiumu. Sad sam došla da se spremim za ove turnire. I... Znači u kontinuitetu ćeš da... Da, pa da, bit ću ovde, a tokom škole ja treniram tamo. Da. Eto. A škola, dobro način. Da, sve sam sad završila zbog ovoga. Da, zato što moram sad na turnire da idem. Odlično. Klara, ti si od skora ovde u premium tenisu, reci mi kako ti se čini. Pa, brzo sam se navikla i baš mi se sviđa. Ovo je normalno, sve se desilo brzinom svetlosti i još ovi turniri, ali sam se brzo navikla i baš mi se sviđa ovde. Jel ima ove djece s kojima... Da, ima baš puno takmičara. Što pre nisam imala priliku da toliko igram i toliko sparingujem. Više sam radila individualno, dok sada imam više sparinga, treniram sa Jelenom i sa starijima od sebe, što mi isto baš znači. Dobro. Eto, želim vam da se nastave ovi odlični rezultati. Sad, ovi iz Vojvodine nek smisle još neko prvenstvo, jesen je prolađeno. pa da budeš dobro, važno. Eto, hvala i sve najbolje na sledećim turnirima. Hvala vam. Znam da ovde sad ima i mlađih i malo starijih, pa ako možete da mi kažete kakvi su rezultati starije dece u klubu, jer sad sam pričao i sa Jelenom i sa Klarom o njih. Pa da, pa pre svega hoću kažem da mi je drago što smo uspeli da malo podmladimo ekipu, što bi rekli. Znači, uspeli smo da našu decu škole tenisa prebacimo da već igraju takmičarski tenis, one zelene turnire do 10 godina, turnire do 12 godina. Eto, konkretno, prošli vikend je Marko Nešić 12 godina napravio dobar uspeh. Da, baš je bio odličan, da, u Agrimesu, tako? Da, na Agrimesu, prva kategorija od 12, uspeo da osvoji i single i double, što je lep rezultat, uspeo na prva kategorija. Sad će da ide u Vrnjačku Banju na kamp, pripremni kamp reprezentacije do 12, posle toga će igrati, vidjet ćemo. I mislim da ima dosta tenis Europe turnira u planu do kraja godine, ne mogu sad se sjetiti tačno kojih. Da, kao, eto, stizem okolnosti, on nije tu sada, ali dobro, pričat ćemo i sa Markom. Da. On se od skora je ovde, ali
koliko vidim prijamu. Pa, tako da, kažeš, da, da, tako da, pokazuju rezultati. Da. I tako, to je pre svega jedan napredak u našem klubu od početka proleća, što smo uspeli tu mlađe kategorije da prevedemo u takmičarski tenis. A što se tiče starijih, pa oni su već krenuli da igraju one transition turnire. Ranije su zvali futures, sad su transition turniri. Da, i čekamo sad ovo naš transition tour koji će biti u Beogradu i Novom Sadu i na Zlatiboru. A pre toga smo putovali, vodio sam ekipu za Grčku i okej, okay, krenuli su malo da se kale, što kažu, da se stiču iskustva na tim turnirima. Da, to je malo drugčiji nivo, drugčija brzina i sve. Da, za njih nešto novo, naravno, i polako, neki će od njih da se odlučuju za univerzitetski tenis, za odlazak u Ameriku, neki od njih će pokušati da budu profesionalci, neki će pokušati da budu treneri, tako, eto, polako već tu ispraćamo tu generaciju što da. I ja te još da pitam, sad znači u klubu ima i mlađih i starije dece, pa kako su se uklopili, kakva je atmosfera, kakav je... Pa super, pravda vam kažem, nikad nije bila lepša atmosfera u klubu, jer imamo sve strukture i školu tenisa i te takmičare male, mlađe, starije, imamo rekreativce, naša tri trenera koje rade i kondicionog trenera, nekako svi su se lepo uklopili, atmosfera je nikad bolja, mislim da su ti mlađi fale, sad je s mlađima da, da, mnogo lepše. Je, odlično, a i vreme će valjda dozvoliti da sve da. Ovako nadamo, ima... Nadamo se da će se stabilizovati, da. Eto, ništa, srećno na svim turnirima.